godine izneo otac dvoje dece Jamie Scott, koji je dobio krvni ugrušak koji mu je izazvao oštećenje na mozgu i koji ne može da radi pošto je primio vakcinu od 2021. godine. AstraZeneca opovrgava ove tvrdnje, ali u sudskom dokumentu dostavljenom Visokom sudu Engleske u februaru priznala da njena vakcina protiv koronavirusa može, ali kako stoji ovde, u veoma retkim slučajevima da izazove trombozu sa sindromom trombocitopenije. Sad treba naša stručna sprema da snosi posledice, da je ovaj narod i iole pametan. Trombociti služe, oni preveniraju krvavljenje. Svi lekari koji su je preporučivali treba sad da snose posledice. Ako su bili ucenjeni, da kažu od kog su bili ucenjeni ti lekari i morali da preporučuju. Ovo narod ne sme da propusti, ako ne, bit će zauvek ovca za testiranje. Ako se radi o trombozi, onda se